Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Ognjen Radosavljević. Naš današnji gost je naš najpoznatiji voditelj, Ognjen Amidžić. Ognjene, dobrodošao u Balkan Info. Hvala lepo, hvala. Volio bih na početku da prokomentarišemo jednu stvar vezano za novinarstvo, jer smo obojica novinari, a to su takozvane pošasti novinarstva. Naime, dogovaramo se mi za intervju, sve super, sutradan ujutru ja ustanem, imam šta da vidim, pomahnitali Ognjen Amidžić, jurio ženu da je upuca. Rekao, dobro, verovatno intervjua neće biti, da, ali... Da, odložio malo. Ali rekao, uđem da vidim dalje žena, okej, okay, kad ne. Ono nije to Ognjen Amidžić, naravno, to je neki drugi... Bilo ti malo i žao što nisam. Pa ima drugi, ovdje tu najčudnije bilo to što uopšte postoji jedan čovek koji se zove i preziva baš isto kao ja, ali ja sticam okolnosti i znam to zato što preko društvenih mreža kad mi ljudi nešto šalju ili šeruju ili ja ne mogu da nađem, pa kad ukucam iskakalo mi je to za... I onda, ja mislim to je zaista taj čovek je neurohirurg i znam da nešto radi u Nemačkoj, tako da ja sam znao da postoji, to je jedini čovjek koji znam da postoji, da se zove i preziva isto kao ja, ali dobro, hvala Bogu što se toga tiče. Nema povređenih, a sve si rekao u naslovu. Mislim, danas novinarstvo generalno je dobilo jedan potpuno drugi oblik, kao što se sve menja, ali se prebrzo menja. I onda sad, evo, mi se sad smejemo u ovom naslovu, mislim, jer kao, šta je moglo da bude, ali u ovo vremenu u kom radimo, evo i ti ja smo pre ovoga pričali o brojkama, o pregledima, o... Znaš, to bukvalno je... Društvo, postali smo čista ekonomija, tržište, najtruliji kapitalisti. Znači, sve se svodi da ti priučeš pažnju, da što više ljudi pročita tekst. Kakav je tekst, to je već sad realno nije ni bitno. Jer generalno, ne znam, u moru ovih citata i mudrosti koje su preprave društvene mreže, zaista, što je jezivo, jer sve je postalo instant, sve je brzo, sve je kratko, raznorazne misli, duboke teorije su sažvakane u pojednu rečenicu koju ti kao okači neki pseudonim s Twittera ili s Instagrama i svi prolaze u tome neku mudrost. Izgubila se zaista suština i to sa krenuti kažem, ima jedna super izjava na, se negde stavio na Instagramu u fazonu, da mi živimo bukvalno u vremenu ambalaže, da sadržaj uopšte nije bitan. Jer ima cela ta misao, ne znam ime čoveka, ja to zaboravljam, ali ono, važnija ti je sahrana od pokojnika, važnija ti je svadba od ljubavi, važnija ti je ambalaža od sadržaja i to je to. To, u tom vremenu živim. Zato važnije naslov teksta od teksta. Sve je tako. Ali, da li bi tu negde trebalo da postoji granica i ko bi nju trebao da utvrđuje? Dakle, ipak svedoci smo da se negde gazi i po mrtvima i po, samo zbog nekog klika ili lajka ili... Ajde, što kažeš, kada neko ima neki novac od toga, ta neka novinarska kuća, ali ljudi ono, po Instagramu, po Facebooku, zbog nekih... Pa ja sam rekao, najveće zlo, po mom mišljenju, su društvene mreže. Zlo. Da je bila priča o to. Ali, evo, najveći uticaj i tvrdim da najgoru stvar po naše društvo čine društvene mreže. Tu nemamo kontrolu. Ja gledam po klinicu ovom i gledam po deci. Znači, youtuberi ne ulaze uopšte u jedno moderno zanimanje. Pojavio se nov medij kao što je YouTube koji je ogroman i koji preuzima apsolutni primat. Ali šta ti ljudi tu pričaju? Šta koje izraze govore? Čujemo u klinice koji imaju naprot nešto opsuje, odvali, pokaže mi srednji prst, to niko nije pokaže. Znači, to je to. Ja... I jednostavno, ja lično mislim da bismo, doćemo do ovoga, krenuli da to malo uređujemo, pre svega moraju društvene mreže. Ja bi najviše volao, ja sam i čuo, negde da kao iz Amerike dolazi ta inicijativa da se zabrane mlađima od 18 godina. Ja bi bio najsrećniji da je tako. Zaista, taj pristup, ili da se jako dobro ograniči, ili jako dobro vrši ta restrikcija. Postoje tebi ono, roditeljska kontrola i tako dalje. Ali veri mi, kogod to bilo smešno, sad možda ovo što ja pričam, to je najpogubniji uticaj. Jer tu deca, evo, to je deo YouTube-a, okej, okay, postoji on YouTube Kids, proba i sadržaj, ali mislim da tu da bi sve te ljude koji su tu i svašta šta pričaju, taj sadržaj, neko morao neki način da kontroliš. Ili bar sačuvaš decu do 18. Jer tu stvara ima se, ima tu i simpatičnih stvari. Ali ima, znaš, to je, gotive tebe da gledaju, a ti voliš da psuješ i da i nemam pojma da se ližeš po telu, mažeš marmeladom i ližeš.
nebitno je. I to gledaju, se gledaju, da li gledaju od budalaštine, od bizara, ok, što mi to gledamo, mi ćemo znati gde to da sortiramo u gledanju, što će ovi klinci koji gledaju, svataš, znači, jasno. To je, po mom mišljenju, najveći problem. Drugi, ako odemo druge mreže, evo pogledaj sad Instagram, mada sam sad čuo da ga TikTok malo gazi, ali Instagram je dalje najpopularnija mreža. Šta mi vidimo na Instagramu? Vidiš top ribe, ne, dobro, top ribe napucane, ludilo, prezgodne, skupom su ono, okruženju, najnoviju torbu i otvara se Ferrari iza. Ko neće, ko da ne poželi tako nešto? I onda dobijaš taj model izgleda i celog tripa, i zato Instagram najveća nolaž, najveći izlog, nuđenje, prodaja, potražnja, to su, i to utiče na glave ljudi, jer ti sad ako si normalan, pokušavaš da se obrazuješ, da nešto uradiš, ti nisi u trci sa ovima, jer... A kako da dođeš do toga? Pa uspeći 1%. I to su, po mom mišljenju, jezive stvari koje utiču. E, na to se onda naslanja i novinarstvo, jer vidi, ti, taj clickbait, kako ga zovu nas, ti to ne moraš... Pola ljudi to i ne vidi, ljudi su društvenim mrežama 24 sata. Na to se naslanja ovo. E sad, to... Problem novinarstva i toga, jedna mnogo zbiljnija priča koja bi trebala barem po nekom uredništvu da ide, da tu neko, ali to, ja ne znam kako bi to naznačio, prvo tebi urednik treba da bude zadužen za nešto, pa, jel tako, pa generalni kako to ide, ali mislim da bi onda moralo na nivou države kroz neki zakon da se sprovede, a kako sad ti je zabraniš meni da ja stavim naslov, mislim, onda dolazimo do nekih demokratskih načela, jel tako? Da. Tako da, ovaj, vrlo komplikovano pitanje, ali bi, mislim, ne znam, mislim, mnogo stvari generalno otrgli kontroli u ovom današnjem vremenu prebrzog protoka informacija i apsolutna nekontrola, jer s druge strane, ako ti, evo, kao produkcija tvoja, bacaš super ludačke naslove, ko tebe kod ti može raditi što hoćeš, jel tako? Jel možeš da radiš što hoćeš, ako si u granicama, ne mučiš nešto životinje, ne praviš da, neki sektaški upravo, obred ovde, onda ti može raditi što hoćeš. Jel' tako? Onda će neke nacionalne ili veće, neće moći te isprate. Biće spori i dosadni odnosno, ne? Sto je treba jedna globalna priča, ali... Više konkurencije možda. Da, ali kako ti sad sve to da pokriješ? Od tebe male produkcije koje se emituju na YouTube kanalu ili nekog kabla ili nečega, kako? Ko to sve da i da žiri se jednostavno? Ali se opet da vraćamo u period tipa 80-ih, 70-ih godina, kad si imali dva kanala, kad si imao apsolutnu kontrolu. I mnogo je bolje to bilo, to je generalno bilo bolje. Jesi ti direktno mogao da formiraš ukus i da dopuštaš da samo kvalitet prođe. Ne znam, ti si mlađi, ali, na primjer, tebi je ceo Južni veter i sve ovo što je danas popularno, svi pevači nisu smeli da se emituju na nacionalnim frekvencijama i plaćali su porez za kič i šund. I to ko je tad slušao, nama je bilo žao tih ljudi, iskreno, jer smo mislili da nešto nije u redu s njima. A to je danas mainstream najnormalniji. Pa gde onda tu, znaš? Tako da je... Suviše čini se komplikovano pitanje i rešavanje toga bi poteglo toliko toga da ne znam. Prvo i kako moralo bi da bude cenzura i neke, ja to zovem te medijske diktature, da bi se to raščistilo. I onda je to, znaš, čudna vremena. Previše je možda to liberalno, opet s druge strane, ko smo ti i ja da to nekom zabranjujemo, ko voli da gleda, upravo to, pa to ono, znaš, kao ja sad, ne znam, slušao sam ko klinac razne stvari i nije mi bilo jasno kako neko pored Pink Floyda ili ne znam čega može da sluša nešto, nemam pojma, ali on se ja skapirao da ako mene ubode Gilmorova solaža i taj ton i taj produkcija ludilo, njega ne ubode, njega ubode ta harmonika, šta ja to mogu da radim? Mislim, ne bi volao ni u tebi da zabranjuje. Mislim, šta ja to mogu da radim? Tako da je prekomplikovano, ali svakako, znači, živimo, vratit se, u jednom vremenu ambalaže, gde suština nije bitna, gde je bukvalno samo ta spoljašnjost bitna, sve je ubrzano, prebrzo je sve i to je jednostavno evolucija civilizacije koja vodi ka kraju, pre ili kasnije, tako da, ali sve to sve ubrzava i ubrzava. Kada pričamo o tim društvenim mrežama i ono što si malo pre spomenuo, to je da se recimo klincima zabrani do 18. godine, ali onda dolazimo do onog problema koji je čest u Americi, u zapadnim zemljama, gde se njima do recimo 21. godine zabranjuju alkohol i onda kad krenu, kad konačno ono napune 21. tu uglavnom prave sebi probleme, navuku se i... Pa dobro, ali ti bar imaš
fore do te 21. da ga negde upravo, pa vidi, ali bolje mi opet iz 21. da se oleči nego s 15. u 15. da se... Ali kod nas možda to ide dozirano, već dobro, kreneš od 15. Mi smo posebna vrsta, ali evo ti, mislim, i društvene mreže, ovo što smo rekli, pogledajte, razne zemlje druge koje se vode pod te, kao zemlje sa ograničenom slobodom informacije i kretanja, možda su oni i srećniji od nas, a počevši od Kine i, ne znam, tih zemalja na istoku, gde je internet vrlo restriktivna stvar i da li može dođe nešto s polje. To je jedno sad pitanje koje poteže one iskonske principe sa suštinskim i zapravo onim što bi trebalo, znaš, u domenu. I, ali vidi, s jedne strane, kako civilizacija napreduje, evoluira, s druge strane, se bude one iskonske, malo primitivne vreme koje su u stvari treba da budu prevaga. Jer ovo, kako ide, nema kraja. I sve je postalo normalno. Znači, tabuji više ne postoje. I to je to. Kao i svaka velika civilizacija u istoriji. Na vrhuncu onda postoga puca. Tako ćemo mi pući od... Pošto je sve postalo apsolutno. Mislim, apsolutno dostupno, normalno i uopšte više nema stvari. Šta tebe možda šokira danas? Evo, ja ne znam. Pročitaj naslov, vidi, šokiraćeš se danas popodne, prekosutra si to zaboravio, evo ga ovaj, ha, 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 Juri Kokoš, koko bureta. Mislim, go. Ja ni to više nije čudno. Ništa, ništa više nije čudno. Međutim, kažu neki da je internet zapravo jedno oruđe, isto kao i motika. Možeš njome da ubiješ čoveka, možeš da radiš posao. Pa i puška je napravljena da te odbrani od nekoga, ne dubije drugog čoveka. Ali to je to, mislim, mentalno. Evo ti, knjige, da li se više čitaju knjige? To je sad sve postalo, kako da ti kažem, sve je pojedeno. Ne kažem ja, vidi, svako doba vuče neke stvari. I sad ono, ja mrzim najviše one ljudi, ma je, bilo je nekad, ma jeste, nekad više ne postojite, se više nikad neće vratiti. Klubovi beogradski koji su bili, šta se slušalo, čao, doviđenja, ne postoji. Dostojevski, te možeš više čitaš Dostojevskog, prebaljeno. Ma sporo, mora da ide brže. Ja ne mogu filmove da gledam od kada se pojavile videoigrice. Ja, to je moj problem, to je druga stvar. Jer što ja to obožavam. Ali su videoigrice bolje od svakog filma, tvrdim. Ne mogu pričati o fotografiji nekim momentima, ali zaplet, sadržaj, tebe stavi da ti budeš glavna uloga. I biraš svoj scenarij, ti si junak u svom filmu, pa to je ideja bila nekad svakog filma da se ti poistovetiš, ti sad direktno to i biraš svoj put. Mislim, to je to. Pa evo sad i rade Witcher, Assassin's Creed, sve od igrica prave filmove. Mada nikad nije mogao od igrice dobar film da se napravi, ali ovaj, nek rade. Ali to je dokaz koliko su igrice popularne. I ne znam, evo, ja Witchera nisam mogao odigram, nije mi svidao, zato što je moja miljena igra svih vremena Skyrim, meni je Witcher negde slabija kopija Skyrima, ali evo, ti Skyrim, kako naprijed da napraviš film? Ali to je prepopularno i ti svetovi, ta imaginacija i to sve to je ludilo. Tako da, eto, kažem, znaš, da li ovo ili ono, nazad nema, ide se ka kraju sve brže i brže i to je to, da odletimo u svemir, da pravimo neke holograme, da se dematerializujemo, da idemo onim... kako se ono zove, kad se teleportujemo na druge planete, kolonizujemo, nemam pojma, znači to je to ovde. Znači imat ćemo sad to ludilo ka apsolutnom, ono, tehnološkom vrhuncu i razbijanje svih sistema vrednosti koje smo imali ranije i s druge strane kao protiv težu, baš čvrsto jezgro da zadržiš te vrednosti, ali nećemo da se izbori, to je to, nema šanse. A da li u svoj toj jurnjavi nekad treba ono malo povući ručnu, sesti sa drugarima, neobavezno, porodica, da. Ali koliko se to zaboravi čovek u svoj toj jurnjavi za nekim uspehom? Na kraju nekad nije ni za uspehom, ljudi ne znaju na kraju krajeva ni za čime jure toliko. Pa, mislim, upravo si, realno. Kad smo poslednji put pričali, ja ne znam, sam po sebi pričam i držim telefon u ruci, paralelno mogu da radim dve radnje. Jer sve mislim da nešto treba da ispratim. Ok, dešava se, imam ja zaista ogromnu komunikaciju non stop zbog posla koji radim, ali ja, dva prijatelja se nađu, to moraš da planiraš ko sastanak. Da. Ne vredi, znaš, evo ti u Beogradu samo koliko ti treba od tačke A do tačke B, znači moraš dan da planiraš kompletno drugačije, koje su ti obaveze tog dana, i onda shvatiš da bi trenirao, da bi se bavio kao malo nekim sportom, uneo zdravlje u svoj život, pa ishrane, da bi se vidio s prijateljima, ti to moraš da planiraš. Ti to moraš da planiraš, da ljudi to ubace. I onda shvatiš koliko je bilo super kad smo bili klinici. Šta to znači, da, ba, ne, uopšte ono bleja, ne radimo ništa, jedan do drugog, ajmo u grad, šetaš se. Čovječe, ja kad sam bio tim godinama, mobilni nije postao, nije bio ni u najavi. No fiksni, ono. No fiksni, brate, to je to. Nađeš se ispred, zakažeš vreme, nikad greške nije bilo. Mnogo smo više pričali, više smo se družili.
prenosili smo legende od usta do usta, ali, brate, danas neku gradsku legendu, svi imamo to u sekundi na društvenim mrežama koje neko... Nešto su i prednosti, tebi je sad sve dostupno i svako dostupan, što ti daje gomilu novih mogućnosti, ali s druge strane isto gomilu problema. Kako neko da sam sebe ograniči, da ne potpadne po taj uticar nogi, pa evo ja prvi se prevarim listam, ono, prođe dva sata, nisam ni primetio. To je najveća droga, ja sam ti rekao, kakvi crni ove sve krokodili, mdme, kokaini, togi, ali, brate, telefon, ko je izmislio, tajne se pobio. A izmislili su neko isto rekao, baš oni što su igrali ispred zgrade, kao mali, ta generacija je izmislila mobilni telefon. Pa jest. I ovaj, ali... To je najveća droga. Bez telefona ne znaš gde si. Misliš da je treći svjetski rat, gde si udario meteor, nemaš pojma šta je. Znači, bukvalno, ne znam, to se malo nadovezeno u ovoj moju priču s početka, ali to je što je. Tu smo gde smo, imamo ovaj život, iskoristit ćemo kako možemo. Ne verujem da mi baš možemo promeniti svet. Tako da... A šta, na primjer, za tebe predstavlja onu pravu zabavu i neko opušteno vreme? Kako voliš da ga provodiš? Nažalost, kad mene nema opuštenog vremena, na moju veliku žalost, iskreno, opušteno. Kako najviše voliš, upravo što si rekao, s porodicom. Znaš, to je najlepše. Evo sad smo ukrali, opet malo smo otputovali i tu smo ono upućeni jedan drugi i to je super. I daje su mi malo na telefonima i to je okej, ali tu smo i pričamo, pa gledamo, pa jedni drugim nešto šaljemo, snimamo se, zezamo se i to. Ali zaista pravo vreme ti je to sa porodicom i prijateljima. To je, po mom mišljenju, nešto najbolje, porodica u najširem smislu. Ja stvarno volim, rekao sam ti, te igrice da igram, jer one mene opuštaju, one meni... To je posledica mog posla, zato što ja sam non stop u nekom gasu i razmišljanju. E, sad, ovo je emisija, ajde, ja, ovo se desilo, menja, i znaš, zove te ovaj, završavaj, paralelno par stvari radim, plus se bavimo i muzikom, ovaj, imamo naš studio, i produkcijom, znači dosta ozbiljnije sad sve to i pravimo jedan i novi, malo drugačiju priču, uzimamo neke nove mlade ljude i počinjemo da ih onako prepakujemo i plasiramo ih i da pokušamo da od njih napravimo nešto više i bolje. Onda na sve to, ja kad dođem, znaš, ako sam slobodan, ne znam šta ću, mnogo mi je misli u glavi, onda zato prvi ja volim da igram igrice, jer kad njih igram, onda uposlim mozak u nešto drugo i ne razmišljam o ovome. I onda se na taj način opustim i tek posle možda igranje malo, e onda mogu da budem okej. Okay. Onda se malo resetujem i to je to. Pa neke igrice, bar sam ja primetio kod sebe, i po automatizmu već igraš, koju si već igrao 100 puta. Ono, zna, dobro, ja sam tu baš malo lud, ono, tu ja malo preteram. Ja imam posebne igrice za telefon, imam dva telefona, imam jedno u jednom, drugi u drugom, imam Sony i kompjuter. I sad na svakom igram druge igre. Znaš, imam one dnevne. Candy Crush, Soda Saga. Aha. To igram, to mi je ono najbolje od tih. Za prste i za ono kao lečenje nervoze dnevne. Imam te neke po telefonima. Sad igram Headball, Fishdom, South Park, tako neke gluposti. Isprobavam. Na Sonyu služi mi za sportske igre. PES i NBA. PES. A kompjuter mi služi. Evo, sad sam probao Red Dead Redemption i mnogo sam razočaran na Sonyu u Red Dead Redemption. To sam čekao godinama da igram i uopšte mi se ne sviđa. Ali kompjuter mi, ono, volim Fallout, Skyrim, to su mi one igre i ipak više volim, smišam mi to. Da, na telefonu, izvini, igram, ono, PUBG i Call of Duty. To su mi telefonske. To su mi na kompjuteru, ali na telefonu je zezanje. A moram te pitati jednu stvar što verovatno zanima sve klince. Koji ti je PES omiljen i da li je to PES 13? Pa, dobro, ja sam to ne mogu. Ja uvijek igram posljednji deo. Aha. Tu sam prestao. Znam da smo mi obožavali PES 9. Da, PES 9. Prva velika promjena je bila s PES 10. Veća promjena, ali vidi, ja igram PES kada je bio Winning Eleven. Znači, vi ste ipak ja, mi smo malo fanatici za to. Prvi, mi smo nekad igrali FIFA. 94. Pričamo, 94. godine smo prvi put dobili japansku verziju Winning Eleven. I tada prvi put je bilo ono da ti jačinu šuta, moraš koliko držiš, toliko šuta. To nije bilo. Na FIFA mi smo možemo reći igrali. Na FIFA nije bilo ona jačina udaraca. Da. Ko šta je ovo, ne se zaintrigirali i kad smo se navukli, više nikad FIFA u životu nismo upalili. I dalje tvrde za ozbiljne igrače PES, FIFA, ne. FIFA je kao šah, onako spora, a nije, nije igriva. FIFA uvijek bila lepša, vizuelno, imala licence na klubove, ali igrivost i igra je PES. PES je futbal koji se igra. I onda, jer FIFA je skinula fore tu jačinu šuta, to je se skinula od PES.
Potpuno ste se slažem. Nema tu šta. A kaži mi, taj neki revolt prema tom Instagramu pokazuješ i na svom Instagram nalogu. No da, ja sam to stvarno zezan. Pa da, bez zezanja, zato što prvo ja sam taj tip čovjeka, najviše svetu brzine se fotografišem, generalno. Radim ovaj posao, da se snimamo možemo, ali fotka da ja sad treba da se namunjim, kao, da, znaš da stojim, to malo volan, sat, ako moram, kao ja sam ozbiljen i lep sam u svakom trenutku, ja to ne mogu da podnesem. Znači, ono, ja se, generalno, dobro, kritikuje me žena, ali ja stvarno najviše volim da sam u trenerkama, zato što preko dana i sve što radim da bude trenerka, jer samo da nemam nikakvih stega. Jednostavno, ne vredi, ne mogu. Stežo farmerke. Ma, stežo mi, sve mi smete. Ove, i onda sam ja, kao i svako, kao uzmeš telefon, pa kao upališ kameru, i slučajno bila upaljena ka podu, ka nogama, ja opalio prvo i kao okačio, i onda tako dunuo me da se tako malo zezam, i onda se eto to kači, ne znam šta bi kačio, iskreno kažem. Mislim, ako me gledaju na televiziji, imamo taj naš profi, Instagram profil, gde se kače delovi emisije i toga, to je to, ko će me gledat, to je, ako, mislim, šta, to je to, ne znam šta, da kažem, rekao sam ti ranije šta mislim o Instagramu. I većini tih priča, tako da. A, recimo onda da pređemo na temu, kako si ti počeo da se uopšte zanimaš za medije? Mislim, pričao si već o tome, ali mislim da je ipak važno da spomenemo. Pa, pazi, ja ne znam, zato što sam ja odrastao u porodici, ćale moj je bio novinar i onda u to neko vreme koje sam spomenuo, 80-ih, gde je bilo vrlo teško uopšte raditi u mediju, naročito na televiziji, bila su dva kanala, to je bilo ozbiljno vreme i te... Ja pričam o godima, on je radio i ranije, ali koliko se ja sećam, ono, 80-ih, vrlo ustrojeno, morao si, nema šta, to se znalo, morao si da budeš fakultetski obrazovan, morao si da imaš odličnu dikciju, da obvezno govoriš strani jezik, da budeš u zanatu, što se kaže, i da ispunjavaš sve te vrlo zahtevne zadatke. I odrastao sam u takvom okruženju. I onda meni je to bilo normalno, nisu verovali. Ono, jer tad, na primer, ti si koje godište? 96. Tada je, na primer, pošto je, znači, imao si staru Jugoslaviju, imao si dva programa. I onda je svaki prostor bio, bukvalno u sekundu, ograničen. I sad, ako on treba da uradi prilog, on treba traje 40 sekundi. Nema tu 42. 40. I onda, na primjer, mi u kući, to je to doba bez komunikacije, sem fiksnog, i ja slušam kako on pravi, piše, čita 100 puta iz druge sobe, pa se taj prilog uradi, pa on dođe to, gleda na TV, i još snimi na ono, VHS, i posle pusti da vidi, ali bilo u redu. Mislim, i sad zamisli tako živiš, beti. Onda meni to, ta cela metrika, ritmika i reči iz informative su... U glavi sam i od rođenja. Tako da sam ja pre znao u četvrtom, petom razredu da napišem reportažu u školi ili nešto, nisu verovali da sam ja pisao. Ono, nastavnici i to. Jer, znaš kao... Mislim, ono, tata... Da. Nije, ja sve to, zato što ti je to u glavi. Znaš, tempo, ritam, naglašavanje, koji su to izrazi, te neke fraze, znaš, tako da je to meni bilo najnormalnije. Bio sam se tripao da ću se baviti rukometom ili muzikom, nešto kasnije, kroz neko zezanje. Ali eto... Na koju si poziciju igru u rukometu? Ja sam isto bivši rukometar. Ja sam srednji beka igra. Aha, ja sam golman bio. Dobro je to. Tako da, nisam znao pravo, te kažem, čime ću se baviti. Mislio sam da ću se baviti rukometom, jer smo stvarno bili mnogo uspešni. I to nam je ono, čim si u Šapcu, metaloplastika. To nam je bila najveća ljubav. Ali eto, onda se desi rat, haos, sankcije. Zato viš da je nama rukomet sad pukao je potpuno, a to je bio jedan od najtrofejnijih naših sporta gde smo imali najveći broj talentovanih igrača. I dalje mi je velika enigma šta se desilo s rukometom. Ja, meni to nije jasno. Iskreno mi nije jasno. Možda se rukomet promenio, a mi nismo. Ma nema to šta mogo sam... Iskreno mi je sad mnogo ružni rukomet nego što je bio. Ja sad kao bivši rukometaš ne ogledam rukomet na tebe. Dosadno, nema akcija, udaraju nešto, sve neki bivoli, što ja kažem, ono, dva metra, skoči, udari, prođe, ne prođe, to je, ne bošte akcije, ne. Meni je lepši bi rukomet nekad. Ali, evo, u našem okruženju Hrvati su opstali u tom rukometu, pa mi smo generalno bili bolji uvijek. I Makedonci su, boga mi, sasvim solidni. Jeste, ali ja znam, evo, rukometu se desilo, ja sam prošao baš sve generacije, ja sam počeo trenam sa 8 ili 9 godina i, kažem, stvarno smo bili... Vrlo uspešna generacija, prošla sve te kampove, reprezentacije od malih nogu, od kadeta do juniora, pa smo mi išli sa seniorima, sa već 15 godina su bacivali seniorski tim, ali niko
iz tih generacija, znači ja 75-o, tu 5-o, koji su tada u tim mlađim kategorijama bili najbolji i igrali u prvi timu, niko nije ostao. Znači, bilo je par njih koji su ostali. Znam, Beli Petrić iz moje generacije, Milinović, ti desni bekovi su posle nešto igrali za reprezentaciju, napravili neke karijere, ali od one osobine koje sam ja pratio godinama, niko. Svi su prestali se baviti rukometom i rezerve su ostale. Da igraju. Da li, dobro, to je ona želja, znaš, možda su bili istrajniji od nas, ali se fakat nešto dogodilo što je ljude oteralo. Da li taj presek kad se dogodio rata i haosa, niko nije znao da nas usmeri, znaš, ono, evo, nam niko nije znao šta da kaže, da kaže šta da radi. Nama se cijela generacija raspala, a sve smo osvojili što postoji. Bukvalno što postoji. Niko nije rekao, aj pređite vam, potpuno je rasulo bilo. Nisu ljudi mogli da se snađu i eto, tu smo gde smo danas. A kažu za srednjeg beka da je to uvek najinteligentniji igrač u ekipi koji povezuje se. Pa dobro, takva je pozicija kao negde play u košarci. Pa da. To je to sad. Sportska inteligencija, ona vrhunska je potrebna. Pa dobro, jeste, i stvarno smo bili dobri, ja sam stvarno bio dobar. Ja pričam o sebi, više su to pričali drugi, ali ja kažem šta je tu osnova, što sam odrastao, uz to gledao to, bio u prvim redovima kad su igrali najbolji igrači sveta, Isaković, Vujović, Portner. Ta ekipa od opasnika je bila prvak Evrope i sveta. Po mojom mišljenju mi nismo imali nikad posle takve igrače, tog ranga. I sad me Ćale vodi na pripreme s njima i onda tu Mile šutira, ja gledam šta radi, kako baca za vrtalj, ko on ti doda loptu, znaš. Mislim, to je kao sad kad bi tebi Messi pokazivao kako da šutiš, a ti imaš 7-8 godina. I tako dalje. I zato smo imali taj ozbiljan onako veter u leđa. Zaljubiš se u tu igru na kraju kraja. Na prvi trening, sećam se, 8 ili 9 godine smo imali, bio je zadatak da damo gol iz 6 metara. A ja sam dao šraub sa 9 metara iza leđa. I poništili su me. Razumiješ, zato što sam morao da idem 6 metara. A ti sad koliko smo mi bili iznad i koliko je to nama bilo ono u krvi. Ali, mislim, šta radim, to je bilo davno, tu smo gde smo. A kaži mi onda, recimo, spomenuo si i muziku u tim najranijim danima. I kako su izgledali tvoji prvi dodiri sa muzikom, šta se u to vreme najviše slušalo? Kako je to izgledalo? Pa to je, ja sam ta generacija 75. I onda 90-ih mi smo svi odrastali na tom rock'n'rollu. Ja pričam sad o Šapcu, tu gde se ja odrastao i to je nekoj moj ekipi, koji smo mi crpili od starijih prethodnih generacija. Mi smo bili te rock generacije. Slušali smo Gunse, Floyd, ZZ Top, sve, sam taj tvrđi zvuk, legendarne stvari. Mislim da sad ne nabravim, sam na čemu se, rock ta kultura, od Dorsa, Cepelina, što kažu Deep Purple, mi smo Deep Purple govorili, to nama normalno. I tako dalje, znači to je bilo negde muzika. Naravno smo prihvatali sve tad što je dolazilo i modernije, i malo nekog drugog zvuka, malo elektronike i i palili smo se na to jer smo bili klinci, znaš, ono, tineđeri pa kreneš u školu. E, tad se na prvi put, ono, kao uzeo gitaru, naučili, ono, znaš, ono, ekskurzijske varijante. Prvo što sam ja naučio da sviram, ja mislim da je bilo Angie od Rolling Stonesa na gitari, ali ja nikad posle toga dalje nisam se nešto bavio i nisam teo da pretarano ulazim gitare. Mene uvek zanimalo više stvari paralelno. Tako da, eto, to su neki moji počeci i neko naše interno zezanje sa tom mojom ekipom. Bude i ja smo najviše drugar moj s gitarama, to se kao zezeli, više kao hobi i priča kad se nađemo, znaš, ono, kao neke stvari skidamo i malo smo to koristili posle kroz zezanje. Ja sam ja tad isto radio u Šapcu na televiziji za neke zezalice, za program šta nam je trebalo, neke pesme smo kao pravili i onda posle toga ja nisam preterano čačkao muziku i onda do Flamingosa kad smo mi to napravili, onda smo to aktivirali malo. Doćemo do Flamingosa, nego još jedna stvar me zanima iz tog ranijeg perioda, a to je izlasci i neka vrsta druženja kod mladih. Kako je to tad izgledalo, kako izgleda danas? Kako bi ti to uporedio? Pa pazi, evo ja, ne znam kako ti kažem, izlasci, pa to je ili u klubiće, u kafiće gde se puštala ta muzika, posle toga se išlo u diskoteke koje nisu radile normalno svaki dan, nego tipa petak, subota. Pa se ode u diskoteku, pa tamo se to nešto vrti, ostaje do kasnije. U kafićima je to bilo lupać, sad 11, 12, 1. I to je to radni dan, ideš, vrate, ustaješ, ideš u školu. Nisu ni izlazilo, u stvari, radni dan. Nekad. Nije izlazilo se, znalo se petak, subota. Radnim danima možeš nešto malo s nekim da izblejiš, družiš, odeš kod nekog ovo ono, ali nije to bilo.
kako je crno ovo danas, što je 24 sada, 24 kao sada me pakao. Ovaj, to je tako bilo, izađeš diskoteka, muzika, džuska se, pije se, zeza se, druži se, komunicira se i to. Danas, pa mislim, imaš bukvalno 7 dana u nedelji šta hoćeš. Dokle hoćeš, ljudi izlaze, slikaju se u tom izlasku, kače na društvene mreže. Što mi nikad neće biti jasno, zato što ako mi je super izlasku, znaš kada mi je pala napad, upalim telefon, ne, za 6 života mi ne biš. A sad kao, do, ja kao vidi, onda naš ribe peva i kao naš posveće peva. Pa kao jedan, koji je u suštini takva jedna praznina u glavama, to je koji svi žele da, da nekome pokažu kako je super, da je to strašno. A ona izlaza katastrofa, peva i celo već peva pesme u, u kameru. I ja to gledam, pa isti, znaš, kad izađeš na story, gledaš, katastrofa. Usta, ako je njima super, i meni je super, ali ja lično mislim da je to nemoguće. To radi kod kuće onda, što si izaš? Piju, piju jedno piće, sede svi kucaju na telefonima i onda jedna kad upali Insta live, odmah svi skaču, to je ludnica. To da ludnica, nikad jače ovo on. A dobro, teška su vremena, nas u 90. godine toliko osakatile. Ja sam i tad pričao, ja sam bio klinac, imao sam samo 15-16 godina. Sam ja rekao da posljedice toga u što smo mi letili 91. i 2. godine, sigurno 500 godina, ali bukvalno se ne znam da mislim da će trebati 500 godina da dođe do, do pokušaja resetovanja i vraćanja neka fabrička podešavanja. Jer stvarno je bilo divno okruženje u kojem smo mi odrastali 80-ih u smislu nekog kvaliteta, muzike, obrazovanja, poštovanja starijih ljudi, poštovanja profesora, ocenilo se znanje. Znaš, kad je neko pametan i obrazovan, uspešan, ti si to si itekako poštovao. Ako si kriminalac ili lopov, to je bilo baš tuga i sramota za društvo, žao ti svakog. Danas je to obrnuto. Danas je super ako kao ti si, wow. Znaš, ako si vidio, kao, obrazovan, šta ti da radiš. Mislim, da. Mi smo iz takvog jednog sistema koji je, ok, komunistički napravljen, ali funkcionisao, tad se već malo, čini mi se, modifikovao, koji je bio fantastičan za neko zrelo odrastanje u, nismo imali problema, nije bilo lopova, nije bilo nasilja, nije bilo... Ti letiš 91. u drugu godinu, gde su oni koji su bili lopovi, kojima si ti sažaljevao, počeli da diluju benzin, da... Razumeš, rade šverca ovo ono, gdje su morali i drugi ljudi se snalaze kad ti padne plata na 5 maraka ili 3. I onda su oni počeli uzimati lovu i njihove generacije su došle vremenom do novca i oni preuzeli taj, i čitaj jedan sistem se razneo. Znaš ti sad kad tebi oni ljudi koji ste najviše poštovali sve, potpuno pali u, u zaborav, na margine, nemaju od čega da žive, nemaju šta, a dozvoljeno da ono, pa kao, te 91. druga godina, ti potezi, šta su mi napravili kod državata, doviđenja, mislim, to je katastrofa. No, kažem da bi ja možda bolje uradio, nemam pojma, ali nije bilo dobro. Nije bilo, izabrali smo ih, smo ih birali pogrešne strane, nismo znali da radimo kao šta treba. A ja strekao, ta 92. godine i priprema za to će nas koštati 500 godina kvaliteta, pameti, boljih života, sistema vrednosti, tako da je sve ovo sve što mi pričamo su samo posljedice toga. Jer mi smo, kažete, iz tog, evo ti samo u muzici i svega toga, pub 90. kreće onaj dance. Ja sam mislio da danas neko stvarno zeza. Da ono je nemoguće. Znaš, nemoguće. Tako da kad sam taj šlog preživeo i šok, sve ovo, sve što znaš dešava je jednostavno posljedica toga i normalno. Tako da, eto, nažalost, šteta što smo propustili tu šansu tada da da možda izbegnemo, da napravimo to drugačije, da sačuvamo to jezgro društvo u kojem smo svi odrastali 40-50 godina. I zato je to posle dolazilo do lomova. Držali se kao neki stari sistemi vrednosti ljudi, to više ne funkcioniše tako, jer ste vi dozvolili da to pukne. Pošto smo zadržali neki kubanski ono sistem. Jeste nam loše, brate, ali ajmo svima da bude loše. Pa, to je to. Tako da. Pa kažu li ne samo humor, već i solidarnost i sve nekako bilo, što kažeš, teško svima, ali su svi nekako bili i pa srećni. Jeste, pazi, stvarno smo bili srećni, znači, ja nisam ono, ko me zna, ja nisam neki jugonostalgičar, zato što s jedne strane, jesam, s druge strane, čim smo mi dozvolili ovo, znači... Da nije bilo iskreno. To nije bilo iskreno, ja znam, moj prvi, ja sam bio vaspitan kao Jugosloven i mi kad god smo igrali, to je bila jugoslovenska zastava, stvarno smo, imali smo prelepu državu, tako smo bili vaspitavani. Brata, kad sam 90. otišao, kad smo imali neki meč u Hrvatskoj, mi kao klinci igrali predigru Metaloplastike, dali Zagreb, Hrom, stad je bio, brate, hala cela puna viče, ubiju bi Srbina, mi izlazimo 15 godina.
ja vidim hrvatsku zastavu, a mi kao Jugoslavija, što nije jasno. Da. Znaš, i onda, zato ja, ima tu gomila stvari koja mi nikad nije bila jasna veza, naravno za Hrvatsku, da sam ovih pričao i kuklenac u školi, ovaj, šta se tu izdešavalo, Boga pita, ali evo, samo Jasenovac ću uvek da izdvojim kao jednu stvar i da mi kad iko objasni u životu, uz bilo čije strane, poriv bilo kog bića ikad da tako nešto možda radi. Naročito deci. Tu staje i počuje sva priča vezana za Hrvata. Mislim, da ne pričam što i tako saznajem još neke zločine koji su bili sakriveni tada. Nebitno je ratovalo, a šta je neko u stanju da radi deci? Meni to nikad neće biti jasno. Pazi, znači, neka, i mi smo verovatno, nismo ni mi sjajni kao neka strana, ali sam siguran da takvih stvari nikad nije bilo. To ne mogu, da, znači možda imaš neke izdvojene slučajeve, situacija, ali mislim da nikad tako nešto nismo radili. I zbog toga mi je žao što smo mi sve to dozvolili i generalno progutali. I zato ti kažem, ali 80-ih okruženje u kojem sam živio je bilo fantastično. Znači, cenile su se stvari, obrazovanje, školovanje, čekao te i posao kad završiš neku školu. Ono što kažu, stvarno si, Bog držiš vrata otključeno. Spavali se u parku, dobro, to su, ali stvarno si imao, znači, u istoj zemlji, od planine do mora, stvarno je bilo super. I ti onda iz svega toga se prešataš na nešto drugo i ono, sve u što si verovao, više ne postoji, sad tamo neki polulik, ima pager, vukotrenerku, pištolj i vozi golfa, u tom trenutku koji je, mislim, bio trojka, ta glavna stvar, i to je to. I onda, znači, sve ono što je bilo nematerijalno, postalo materijalno, i to je to. Problem je, ovo što smo sad spomenuli, recimo, taj Jasenovac. Čini se da se takve stvari previše zataškuju i previše olako se prelazi preko njih. I onda to tinja i tinja i tinja i onda dođe do... Pa ne, jeste, pazi, to su neke stvari, ja ne, mislim, ja sam to taj, i kao klinac mi je to bilo jezivo i čudno. I onda posle, naravno, kad se stvari odvijale i kad to gledaš neke momente, mislim, ne znam. Žao mi je što smo mi tu kao narod negde uvek ispali. Naivni. Pa naivni i ta stranka ona koja uvek, zna se šta. Ali, dobro, to ja mislim da, ne mogu da pričam, ne znam šta je u određenim situacijama bilo, da li su neke odluke donošene brzopleto, ili su u tom trenutku činili da je dobro, ili, ali negde imamo se gde smo uvijek birali pogrešne strane, da nikad nismo umeli dobro da se postavimo i da materializujemo ono što jesmo. A 90. su bile posebno težak period za tebe, međutim nekako si iz svega toga izašao dosta jači, krenuo ozbiljno i da se baviš ovim poslom i napredovao. Kako si ti doživljavao taj period? Pa 90. su bile najgore godine, mislim, ovog podneblja, jer taj čitav rat koji se dogodio u Jugoslaviji je odneo mnogo života, mnogo porodica, kao i moja što je tu je pretrpela gubitke i... Ali, da ti kažem, ja sam i to i pričao i tad, ja nisam ni imao prostora sad nešto mnogo da tugujem, jer vidi, rat je svaki dan nekog ide. Znači, ja znam, odemo na groblje, vidiš pored grob deteta od 18 godina nekog dobrovoljca iz Vojvodine. Koja su to tragedije? Svatiš, tako da, to je bio period kad je, si mislio da je sve moguće, znaš, danas jesi, sutra nisi, ne znaš šta će se desiti. Tu je moja mama preuzela puno da pomogne meni i sestri da to što manje osetimo, da sve bude kako treba. Progurali smo čitav taj period nekako i ali kažem, mislim da taj period u kome sam ja odrastao, koji je prethodio svemu tome, je zapravo meni je dao tu bazu negde energiju da ja mogu to posle i dalje da guram. Jer tebi kad si mali, ono što ti kaže detinjstvo, čini mi se da tu šta ubrizgaš u sebe, da ti je to posle pogon za ceo život. Jer stvarno mislim da kad bi me pitao čovjek, meni je najsrećniji period, naravno, do sada rođenja deteta, života sad, upoznavanje supruge i to je drugi vid sreće i zadovoljstva. Ali ono, bazno, sreća, sve prve sreće, fore ti ide iz detinjstva. Kako ti bilo u detinjstvu, mislim da tu klicu ćeš zadržati kroz ceo život. A pazi, ja mogu kažem, što se mene tiče, moje detinjstvo bilo savršeno. Tu gde sam ja odrastao, bavljenje sportom, druženje, škola,
ceo taj optimizam, društvo, toliko humora, toliko slobode i neke sreće i verovanja u neko bolje sutra, znaš, to je, baš je bilo mnogo jako, tako da čini se da je, ovaj, ostalo i da mi je to dalo negde snagu da, to furam i dalje. Ali mnogi vuku i komplekse iz nekog detinjstva, pre svega zbog vršnjačkog nasilja koje je sve veći problem u našem društvu. Da. I to... posle, što kažeš, neko na pozitivan način sve iznese, a neko na negativan i toga prati posle ceo život. Jeste, strašno je. Pa to je, otuđili smo se mnogo, mnogo je nesreće, mnogo je tuge u, svakoj pojedinačnoj priči. Bilo je i to, kad smo mi bili klinci, brate, uvijek imao nekog nasilnika u školi. Znaš, ono, neko ko je ovako ili ovako, ali to stvarno bili retki primjerci i, ovaj, i znao si ko je to i nekako je to uspevalo da se reši. Nije bilo u ovoj meri u kojoj je danas. Ali kažemo, mi smo, to je sve kao društvo, dobijamo neku čudnu devijaciju i mislim, ja gledam šta su danas klinci spremni da urade jednim drugima, to je nevjerojatno. Kad pričam o vršnjačkom nasilju. A kao vršnjačkom nasilju neko udario nekog ili se potukli, pa ovo, brate, šta ja čitam, ono šta radi jednim drugima. Tako. A ti si uvek bio nešto te pratilo inovativan. E sad, u početku si radio na RTS-u u vremenu koje nije baš bilo otvoreno za neke inovativnosti. Da, bilo je jako teško raditi, zato što ja sam bio stipendista RTS-a, jer moj ćale radio za RTS, pa kad je poginuo, ja sam imao tu stipendiju. Kad je došlo vreme da bi ja možda mogao da radim, još sam ja studirao i htio sam malo da pomognem i mami i sestri. Niko se nije setio da pokušate zaposliti, tako dalje, kako iako si stipendista i to je bila muka opšte. I onda sam ja to, u Šapcu, naravno, na lokalnoj televiziji se uvijek imao otvorene, ono, odrešene ruke, otvorena vrata, tu su bila tatine kolege, jer tata moje i napravio to prvo dopisništvo. Prvo dopisništvo u staroj Jugoslaviji, mimo centara, je bilo u Šapcu. To je prva televizija koju on napravio, lokalna, i stvarno je živeo za to potpuno i bio u tome i dizao je program. Ću zapravo i prvi, nazovi, privatni program i neki. Nisu privatni, su bili lokalni, ali on mimo toga što je radio za RTS i slao priloge svuda po Slavi, gde je trebalo je pravio i te neke lokalne programe, tipa kad je Čivijada u Šapcu ili Vašar, pa da bude to zabavni program i humora i tako dalje, i mimo što je pravio, pratio metaloplastiku, tako da je to, kažem ti, ovaj, bilo ovaj, njegovih ruku delo, pa sam ja tamo radio kao klinac, da se, da imam praksu i tamo sam, uvijek sam tamo mogao nešto radim, ali tamo naravno niti je bilo para, niti nečega, to su bile, kažem ti, više meni za praksu. Ali kad pošto sam već bio u Beogradu, studirao uveliko, e, onda mi je pomogao jedan isto tati prijatelj, Dragan Mićić, on je tad bio tu na radiju 202, pa kaže, kako ti da ne radiš ovo, on, pa ajde dođi, onda sam ja počeo 202 na radiju, isto nisu to ni pare, to potpuno je, tu para nije ni bilo, nego ajde da uđeš malo praksa, pa sam onda prešao na RTS, pa sam tamo radio u sportskoj redakciji, u kulturno-zabavnoj, tako da. Ozbiljno su mi isto maltretirali, znači morao sam sve da radim. Ove, od priloga, da ne znam, za Indirekt, jutarnji program, sportski program, do nekih priloga za Dnevnik, ovamo sam krenuo raditi druge stvari. A opet tih 90-ih nije bilo okej da radiš na RTS-u, jer je to bila slobodna televizija, to je bila režimska. A ja sam se uvijek bavio samo zabavom i da sam se to zarekao, još to kad se Ćale to desilo, ja nikad u politiku neću ulaziti. Ovaj, jer prvo sam s tim odrastao, imao sam to u malom, ali me ne zanima. I, ovaj, i onda ni da se mnogo pojavljuješ, ni da se vezuješ. Mislim, za to čekao sam neka bolja vremena, imao sam ponuda non stop, ali sam ja mislio da kad dođe te promene 2000, će sve promeniti. Jer to nigde nisam teo da odem. Međutim, kad su došle te promene 5. oktobra, ništa se apsolutno nije desilo. Ja sam ostao na RTS još godinu dana, bilo mi je gore ti godinu dana nego ovaj period. I onda sam rekao, ljudi, prođe život, ajmo dalje. Prelaziš onda na Pink. Da li ste ti i Željko Mitrović po nekoj rokerskoj liniji se našli? Ne, to je potpuno druga priča. Ja sam stvarno imao gomilu ideja dok sam radio na RTS-u. Ja sam radio tu garažu na RTS-u, pa jedan Music Hot Report, pa Top Liste u saradnji s nekim privatnim produkcijama. I tu mi je dosta pomogao i Vlada Grajić, kompozitor, taj bi bio muzički urednik na RTS-u. On je video i te moje ideje i ja sam stalno predlagao neke stvari na... Dobro, i ova ekipa koja je da tamo, i Biljana Carević, i ta ekipa s kojima se ja je stvarno združio, njima to sve bilo super, ali kad god bi to trebalo, kao to je prealternativno za RTS, ja sam imao neke ludačke ideje za noćni program, i tako dalje. A, i Šapca je Aleksandra Jeftanović, koja je radila, znaš, City i posle tako dalje u tom trenutku, i onda s Boškom, ona je znala, pošto smo mi družili od malih nogu, bukvalno, ono,
znala za te moje ideje i stalno pričala ovima. I onda nam i Boško i ona su stvarno rekli, daj, ajde, ajde to da radiš, da pređeš. I ja sam otišao na Pink. Sveća se bio 1. oktober 2001. I ja sam bio kod Milice i Žeka kancelarije, on je upao, koja ti ideja, preko ja stojimo za noćni program, ali mogu da ga prešaltam za jutarnju, fenom, šta, pa, aj, ajde, krećeš sutra. Koliko da mu sutra krenem, nemam ništa spremno. Dobro, ajde, evo ti 10 dana. Bukvalno je to bio, to je bukvalno bio razgovor. Super mi ta ideja, ajma, jer tako se Žeka raditi. Pa, za 10 dana, ja sam startovao i to je stvarno bilo kucam drvo uspešno i to je stvarno bila velika inovacija tada. To je gosti su dolazili u krevet, jel? Da. U pidžamama smo svi bili, bio jutarnji program, ja sam tu imao krevet, fliper, džak za udaranje, boks, aparat za kafu, sto, klavir, fliper. Razumeš, znači to je, i stvarno smo to krenuli i svaki od gostiju je dolazio, pidžama, to je u stvari reality, upališ TV i ide ti to. Mi se zezamo u studiju, ali stvarno nemamo scenarija. Kako ode priča, ja spremim neke stvari, naravno što ćemo da radimo. I to je stvarno prošlo predobro, trajalo je 3 godine. Ja sam da to namjerno prekinuo, više nisam mogao da radim ipak svaki dan, da radim jutarnji program. Znaš, treba ti promjena. E onda je Balkanet se pojavio kao, kako si Pink širio, napravio se taj program koji je spajao Podgoricu, Sarajevo, Beograd i Banja Luku. Ja sam to odradio, postavio to jednu sezonu i onda sam, to je prvi put da sam ja malo, pauzirao, jer ja sam imao toga dok išao jutarnji radio i džekiranje i džunglu i sav taj Pink. Ćao Darwine smo odmah posle toga radili, a ta jedna pauza od pola godine je bila zapravo kad smo s Flamingusima mi krenuli da radimo, jer ja sam rekao ipak posle 3-4 godine intenzivnog rada i u tom jutarnjem, rekao daj malo samo da malo odmorimo, da što drugo radimo. A ta inovativnost i negde improvizacija je ono što te prati ceo život i sada je veoma interesantno, Amidži show ide uživo, što je jako retko u današnje vreme. Pa jeste, s obzirom još na sav sadržaj koji mi imamo, koji nije baš takav koji treba se pripremi, ali ja to volim, meni je taj poseban adrenalin emisije uživo i toliko kažem se toga radio, da to imam u malom prstu, taj live program. I onda, mislim, jeste to Marš dve oštrice, ali kako ti kažem, vidiš da dobro funkcioniš. Odlično, zapravo odlično. Ali, znaš šta je problem, evo, ja sam 2001. na Pinku. To je koliko sad to godina? Znači, 18-19 godina, 2020. Da, punoletstvo. Znači, i samo tu sam radio koliko live programa. A još pre toga sam radio 92. treće na RTS-u i u lokalnoj televiziji. Meni je mnogo žao što nemam snimke tih emisija sa lokalne televizije. Kako to ludila te hime. Ko je to bilo kreacija, jer to je bilo nas trojica, četvorica, generacije, mi smo ni od čega, taj studio je, cela televizija imala studio, na primjer, ove veličine, imali smo pokušaj hromakija, i onda smo mi probali, znači pričati o 94. godini, da, na primjer, na hromakiji imao sam drugara Darija koji super crta, on nacrta unutrašnjost voza, kao kupe, na papiru, i ostavi rupu. I onda on to jednom kamerom ukadira, oni to izbace na hromakiji, mi sedemo ispred hromakija kao da smo u vozu, a onda na parčetu unutra puste što neko snima u kolima i kao izgleda kao da mi putujemo, mislim, znaš ti, ali vidi, to je štapa i kanapa i to je bilo ludno, nešto kako to je izgledalo. Vi ste se fenomenalno zabavljali i uvek sam ja imao taj trip da vizualno malo drugačije izgledamo, da ne budemo čisto ta... Jer televizija ti u suštini, mimo dobrog razgovora, ti generalno sediš i pričaš. 98% stvari na televiziji, sve možda što programa. Ja sam uvijek to hteo da malo menjam, zato je taj jutarnji bio dobar. Ja sam tu ustajao, šetao, kamere su bile iz ruke, dolazile, prilazile, odlazile, tu je bilo te dinamike. I tako ja to i danas u emisiji volim to da ustavimo da se nešto desi, da ne bude čisto sedenje, jer smatram da nekako je to modernije, bolje i da malo aktivira neke druge stvari. Ali za to ti je potrebno da mozak radi 100 na sat. Pa moraš da radi, mislim, ono, moraš da budeš spreman na razne situacije. Moraš da budeš spreman na razne situacije, ali dobro, mislim, sad je, sve evoluira, menja se, evo i show program je sad u toj fazi da ti moraš da pripremiš dosta sadržaja i uspeva mi to, ta ekipa koja radi sa mnom, moja ekipa, negde smo se tu skapirali svi zajedno i dobro to pliva. Tako da, mi za emisiju, to ljudi ne znaju, ja tipa sigurno 1/3 sadržaja bacim. Ne stignemo da obradimo. Jer nekad treba se bazirati na priču, nekad je dobra priča, nekad treba
naterati nekog na nešto. Treća stvar je, ako ti nemaš potencijal dobru priču, da daš dobru zabavu. Mislim, ja ti možda ideš svake nedelje, tako da, nemaš baš svake nedelje ludilo, ne znam kako. Usput, jako moraš da paziš. Ova su vremena još teža zato što je ogromna raslojenost. Koliko imaš kanala? Evo ti, samo pogledaj nacionalne frekvencije, a pogledaj koliko su kablovski kanali postali važni i koliko ih je. I sad ti moraš da znaš koje se publici obraćaš, a da opet ostaneš svoj negdje, tako da nije lako. Ali moram da te pohvalim, a to je da ljudi koji dolaze da gledaju tvoje emisije kao publika koja aplaudira, svi te najviše hvale, kažu da najviše vole da idu na tvoju emisiju, da uvek se javiš, uvek mahneš, uvek ispričaš neki vic. Pa da, znači, dobro, pazi, to su ljudi koji su meni stvarno jako dragi i to je isto njihov posao i dolaze tamo i tu se mi združimo. Zato što emisije mi radimo u Šimanovcima. Šimanovci su, pa, 25 do pol minuta do pola sata kolima brže vožnje od Beograda. I sad, ja od prve sezone, nisu prve dve sezone emisije išla s Dedinjem. I tu publika dolazi do sve fanove i obožavaca, nismo mogli ljudi da spakujemo unutra. E sad, kako ti ljudi da organizuješ da putuju pola sata? I onda ti moraš da koristiš profesionalnu publiku, ljude kojima je to posao. Jer, mislim, naš fanovi i obožavaca se jave, doći ćemo, važi, i onda padne kiša i deset nevreme, niko njih neće doći, jer kako će posao, i kasno se završava emisija i tako dalje. Ali ovaj, od svi tih ljudi koji dolaze zaista nije to čisto ono kao profesionalno sede i stvarno smo se izgotivili i oni su skapirali neke priču i funkcioniše to okej. Okay. Kažu, za razliku od nekih tvojih kolega kod kojih nije baš... E pa ne znam. Nećemo ne, da... Ne znam, evo iskreno ne znam. Znači stvarno ne, verovatno vidi, neko ti legne, neko ti ne legne, s nekim ti ovako ili onako... Ne kažu, prirodan, opušten, uživaš u svom poslu dok neki prave frku od tog snimanja. I više možda nego što bi trebalo. Pa evo, mislim, ja ne znam, pošto, ovaj, eto, pa to i ljudi koji ste rekli, verovatno to tako doživljavaju. Ja, kažem ti, trudim se da sve ima taj neki, ovaj, ton, da bude opušteno, da bude lagano, da, znaš, da svima bude okej kad smo već tu, da se dobro zabavimo i da, eto, provedemo lepo zajedničko vreme. A ili ima neko od gostiju koga bi volao da dovedeš, a još nisi uspeo? Neko ima sigurno, ima sigurno, zato što, pa to se, znaš, sad se to, vraćam na tu priču, koliko se toga promenilo i kojoj se publici obraćaš. Naravno, gomila ljudi još nije bila kod mene, ali ja čekam trenutak možda za neke stvari. Raslojile su se, imaš ti tu raznoraznih sukoba koji nema veze sa mnom, da li neko hoće da dođe mi svi ili neće, a to nema veze nikakve sa mnom. Ako to izuzmemo, ostali ljudi, pa evo, mislim, na primjer, ja čekam uvijek neki dobar trenutak da neko dođe. Pridešalo se, evo ti Šaba Šaulić kao najveći pevač narodne muzike, je kod mene bio tek u 9. sezoni, ili 10. Razumeš, razvorane stvari se dešavale, znaš, nije se stizalo ovo, ono, i eto. Tako da, uvek, sve to danas je sve to usko povezano, posao, tržište, trenutak, potreba da se spoji lepo i korisno, ovaj, znaš, sa nekim ili s nečim, i to je najčešće tako. Mada, ja više volim i ponosnim se na to što smo mi uspeli da napravimo dobru emisiju, gledanu emisiju koja ima stvarno jaku bazu i evo, kucamo drvo, održavamo taj neki nivo da, već ne znam koja sezona, zaredno četvrta, peta, nama je share ne pada ispod 20, što je stvarno ozbiljan rezultat, i na to sam stvarno ponosan. I da smo često, što ja kažem, od manje važnih ljudi ne bi pravili dobre emisije. Što je dokaz da je taj sistem koji smo postavili emisija, okej. Okay. Sad da li prestiš, da li ću ja dovesti nekoga ko važi, to, ništa, to nije garant da će emisija biti dobra. I to se hiljadu puta uverio. Znaš, tebi sad treba dođe neko bitan ko se ne pojavljuje ili važi, i okej, okay, ali možda on nije zašao u program. Možda jednostavno nije zašao u program, možda je za neku emisiju razgovor, ja ne, okej, okay, ali to je druga vrsta, znaš, jer tebi sad opet s druge strane neko će doći ovom ili onom putanjem. Ti možda svako dođeš. Ovom ili onom putanjem, veruj mi. Znači, ali on kad dođe, on će povući gledanost zbog toga što je to on. Da. Ali kakav će sam kvalitet emisije biti, to često bude veliko. Ako priča o floskulama ili
Ili ne želi, znaš, to je okej, to je, jer ja kažem, gomir, ljudi kod nas to mešaju, znaš, ali dobro, snalazim se. A šta bi bio negde vrhunac? Da li je to možda taj intervju sa Jennifer Lopez? Jel može više od toga, veće od toga? Pa vidi, uvek može, naravno. Ali u tom trenutku taj sa J.Lo intervju je bio dobar zato što je ona stvarno, u tom trenutku bila top 5 žena na svetu. Top 5 sigurno ženskih izvođača. Jer ona muzike, pa dobro, ja kažem petnik, možda i tri. Ali u tom trenutku kao i ovaj, ali, super je to meni, ali kako ja sad tebi domislim, meni je to okej, okay, intervju, koji intervju? A nisi imao tremu sad, ma, za ne, koliko? Ma ne, zato što ovaj, tu bila je velika frka oko tog intervjua, baš je bio haos, ono, ali mi smo tu na kraju napravili na foru, pap, ona je uletela, žena nije tražila ni jedno pitanje, ništa, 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 i bila izuzetno ljubazna, izuzetno nasmijan, ja sam imao pitam šta god hoću, mogu se napraviti neko sranje. To je trebalo da uradim, da bi vratno osvanuo na CNN-u, ono, haos je bio, mojko budalašnje da uradim. Ali ovaj, nisam to tad iskoristio, a ona je bila, stvarno, vratno je zadovoljna koncertom, tako da je to sve bilo cool. Ali, kako ti kažem, u tim pričama, sve su to već stvari koje su ljudi čuli. S druge strane, ne zanima naš narod Jennifer Lopez. Evo, ja sam tad radio baš eksperimente, stalno sam pričao o tome. Tad smo radili, bio intervju sa J.Lo, ok, stvarno propraćen, svi su to gledali, mediji, svuda je bilo. Ali, ovaj, evo, ta emisija mi imala 26-27 share, od prilike, kog sećam. To je sad period kad su još heroji bili veći, kada još nije bilo kablovski kanal. Jesam namjerno sledeće utorka uradio emisiju sa Radom Manojlovićem. I išli smo kod nje u Četereže, da ona me ne uvela u njenu kuću, vozila me traktorom po selu. 40 rižeri. Zato što je to vrlo prosto, zato što ti sa J.Lo ne možeš da se identifikuješ. I nju ćeš gledati u bilo kom intervju u svetu koji je davala na nekom filmu, ona jednostavno nije odavde. I šta ti možeš da... Mislim, i ona po njej priča, mi ćete uglavnom i reći stvari koje ti... Želiš da čuješ. Pa da, i spremne su, jer najčešće ako ti dolaze stranci, kao kad bi bio Derrick Rose, što je meni isto, iskreno čak, mnogo dragi, jer ne mogu sve da kažem, mislim, jedan, nažalost, najvećih talenata NBA, koji nije to mogu da realizuje zbog povrede, ti kad oni dolaze, ti moraš to da pripremiš, takvi su njihovi sistemi, pitanja, šta će, o čemu će se otprilike pričati, i po tome što vi dogovorite, on može i da ne dođe, može i da prekine, ti ne može da imiteš. Tako da ti će otprilike, znaš šta ćeš dobiti od njih. Da. I to je, kako, mislim, znaš, nema to, a kod nas je to druga priča. Ja ti kažem, kad bi neko preveo strancima šta mi pričamo u emisiji, da ne bi verovali. I da, kad bi oni to imali s njihovim zvezdama, to bi tek bilo ludilo. Mi smo tu... Ispred? Da, sigurno. Jer ja znam šta ja pričam s gostima, to nikad nisi čuo tamo. Da, da. Tamo je sve nekako uvijeno, zavijeno. Sve upak, pa tamo je sve dogovor. Tamo ti je 95% stvari dogovoreno i odglumljen skeč. Tako da, kažem, 95% slučaja. A u potpuno bi ti se složio sa ovim što si rekao za J.Lo, jer ja, na primjer, kada sam se sad pripremao za ovaj intervju, tek neka deseta stvar koju sam se setio zanimljivo vezano za tebe je ta intervju. Jes, dobro, i on je stvarno bio kratak, to je bilo ludilo, nigde ništa nije htjela i onda je odlučio, papi, mi smo imali bukvalo 15-ak minuta, jer je nju čekao helikopter ili avion već spreman da ide dalje. Eto, mislim, ja bi to, ko zna da bi ja završio taj intervju, da je to otišlo sad, znaš da je sad ona došla full, pa da smo mogli da pričamo 2 sata. Ali, kažem ti, ali to s njima je drugačije. Mm-hmm. Drugačije. Ali opet, kažem, stekao si odličan utisak o profesionalnosti, o normalnosti, ipak jedne mega zvezde. Kako ma jesu, kažem, ona je bila preljubazna, predraga, prenasmejana, mogu se pitati šta god hoće, znači nije tražila ni jedno pitanje unapred. Bio je vrlo prijatan razgovor i to je to. Više puta si i nasmejao, lepo. Pa da, je, sve ću, ali znaš što, ona je došla vesela, znaš, vrlo, da je to okej. Okay. Ja sam tu pričao gluposti malo, pošto ja volim da pričam da je ruski. Engleski malo. Mrzim da naglašavam ono kao English fazon i onda vrotanje to sve zajedno bilo simpatično. Pričamo malo o flamingosima i kako je cijela ta priča počela? Da li je to bila kao neka više šala, parodija ili ste ozbiljno odmah krenuli? Ne, baš je bilo šale, parodija. To je, mi smo, ja sam ti sada napomenuo, radili smo taj Balkanet. U tom Balkanetu jedan od ljudi koji se priključio bio Mačgalj, on je radio tu za Podgoricu. Pošto preklamo iz Crne Gore, pravili smo tu zezni, jer on je, naravno, živo u Beogradu, ali je zbog predstava i nekih stvari lupetam provodio 2-3 dana dole i tako smo uklapali. I pošto on bio fantastičan svirač, ja to nisam ni znao zapravo, ovaj, i onda smo mi kroz to spoznali da on opasno svira gitaru, čak je i nastupao po nekim klubovima u Beogradu,
I to je bilo predobro. I on kao, ajmo, šta, kako je, pošto nama to već sad malo smučilo, nas dvojica smo sedeli, ja mislim, u Bitefu. Bitef Art Cafeu, čini mi se. I nešto je bilo, mi smo pričali, aj, kao, šta da radimo, ovo je sve nas se smorilo. Kažem, brate, mene gluma, ja rekao, ja ne mogu ovo da radim. Mislim, mogu, ali ajmo neki ventil, ajmo nešto da radimo, da spojimo to. I onda smo mi odlučili napravimo ventil. I da se zove Flamingos i da se mi oblačimo ta neka odela po mogućstvu roze, da to sve bude neki kičun, morski fazon. I to je to. I mi smo stvarno mislili da je to bilo prezabavno, da neke pesme spakujemo, da izgledamo. I mi smo mislili da će nas da sluša tipa 30 ljudi koji to kapiraju i da imamo te neke zatvorene svirke za 30 ljudi. Ne znam se. I onda smo izbacili tu prvu pesmu, ono, Vodi me da padaju zvezde. I sve full i dobro. To je dobro jer Mađgalj je uvlačio tu glumačku priču, ekipu. Miroš Đukelić nam radio prvi spot, radili smo filmsku kamerom. Ja sam sve ovo drugo medijski uvlačio. Znaš, i taj spot, i mi to uradimo iz Ezni, seća se da je to bila 2005. godina, Đurđevdan, slava moja. I mi smo radili spot, čovjek na pola spota Mačka morao da ide, pa smo ga nekako dovršili, haos opšti, i prošlo malo, mi to izbacili i ja se sećam, zovu mene iz Kotora, ja mislim iz diskoteke, neko me zvao, kao, ej, biste vi nastupali? Aha. Ko bre nastupam? Čim bre da nastupam? Jednu pesmu, kako da nastupam? Ma ne, pevaj pet puta, bre, pa pevam, okej, okay, pet puta, šta ću šesto pevam? I onda mi nismo verovali, i onda smo mi krenuli, naravno, da napravili smo bend, i onda smo bacili drugu pesmu, to je bila Obala, pa nemam pojma što, pa sam morao rep rusku pesmu, i onda to krenulo, ljudi se primirili na to, to su valjda te godine pune pozitive, neke su bile, ta 2004, 5, 6, nekako je muzički bila neka, neko zdravlje, što ja kažem, i dobro su to kapirali, i mi smo krenuli da sviramo, počeli sa nastupamo, i onda to bilo neko, da, i onda se desila ova Beovizija 2006, Ludoletnji ples, da je to eksplodiralo kompletno, mi smo svirali na trgovima pred 10-12 hiljada ljudi, ozbiljna priča, klubovi, bukvalno, i dijaspora, sve živo je bilo, ali smo mi to, i tu smo svurali neku našu priču. Nikad nismo hteli da imamo mi na Matrice, nego smo imali ceo bend, bilo nas je mnogo, devetora nas je bilo u bendu, ali je bila svirka stvarno vrhunska, tako da, ono. Jedno super uživanje, jedan super trip, jedan super ventil, jedan hobi koji je postao posao. I koji i dalje traje. Sve te pesme si dan danas na svakoj žurci slušaju. Pa meni je drago, pa jeste, evo, ja čujem da to ljudi puštaju, to jeste bilo i zezanja. I, i žao me, naravno, što mi još neke druge stvari nismo realizovali, ali mi nikad nismo hteli da preozbiljno uđemo u to. Nikada, u smislu, da, i onda će ljudi kapirati, mi se tripujemo na to, ovo su nama primarni posle ove ventili, onda smo namerno zadržali tu liniju, mada je tu bilo mnogo dobrih pesama koje mi nikad nismo promovisali i nekih vrlo ozbiljih pesama, ali eto, ostao je taj jedan lep trag i eto, ta jedna, što ja kažem, ekskurzija koja je trajala 10 godina, onako ludačka, pregršt smeha, ludačkih situacija, a i ostvarenje tog nekog dečačkog stada mi kao sviramo, a pred nama publika koja peva tvoje pesme. Uvijek bilo čudno kada radi čujemo kao našu pesmu, ne znam, nemoguće. A moram te pitam jedno pitanje, jedna polemika koja vlada još od kad je izašla pesma. Vi jedemo. Kažete, jedemo, gde stignete. Jedemo, da, to je bilo. Tako da, da li je B ili D, ali D, D je u pitanju. Jedemo, gde stignemo, jer mi smo išli na to svit, nikad nismo hteli da odemo. Mada, na primer, ima bolest jedna koju niko ne zna, već to, mislim, pošto mi mnogo nenormalni, da se ne zna i dobro smo to čuvali, skrivali, to haosa. I bila na pesma Sve nas cure čekaju. No, sve nas cure čekaju, nasmejanih usana, kad se smeju, srce greju. Pravi smo foru kao sarajevski bend 80-ih godina i cela, spot je bio kao hit meseca 80-ih, tako da, potpuno ludilo. I tu ima jedan deo gde smo bacili one bugarke, prateći koje pevaju zovu sve devojke, zovu sve devojke, ali u zadnjem refrenu pevaju dve velike dojke, ali to niko ne čuje. Pošto se nama rimovalo sa zovu sve devojke, da pevaju dve velike dojke, tako da niko ne može da čuje, ali one stvarno to pevaju. Tako da bilo je tu bolesti, ali za obalu je jedemo. A zašto u pesmi spominjete da sede za stolom, čini mi se, Pirlo, Zidane i Kaká, a ne može Lampard? Što ne može? Zato što je tad bila priča, zato što to smo radili sa Karolinom. Na nekoj fudbalskoj utakmici, valjda dal Makedonije i Engleske, i ona pevala himnu i bila je priča da je Lampard baci oko na nju.
da je gledao kako ona nastupala i ne znam, posto su pisale se valje interesovalo za nju i onda smo mi to iskoristili u pesmi. Sad, znači, dolazimo do teme Beovizija 2006. i sad ti treba meni da kažeš, pokrali su nas, osvojili bismo Euroviziju, da to možemo staviti u naslov. Ne, ne, siguran sam, da. Pa, to je... Pazi, ako realno sagadaš, naša stvarno pesma je bila evrovizijski fazon. Sa sve prozivanjem to onih gradova i onim našim oblačenjem u te neke 20. i još šta smo mi spremali za baš Atinu i taj veliki evrovizijski nastup, mislim da bi bio haos opšti, stvarno bez zezanja. Plus te godine pobedio Lordi, heavy metalci iz Finske, mislim da mi sa tom energijom i tim mainstream zvukom bismo to dobili. Već sledeće godine pobedila Marija Šerifović, znači bilo je spremno tlo za negde pobedu nekog svog terena. Mi smo već na pola znali da tu nešto se ne odvija dobro, mi smo se prijavili, verovali ne da bi se zezali iz green rooma, mahali, da se sprdamo. Znali smo tamo kad smo došli da stvarno ispade da imamo top pesmu i ceo taj nastup. To je bila politička odluka. No Name nije ni čak ni pobedio tada na crnogorskoj pesmi. Nego mislim da je Fadi pobedio. I znači oni su to krili da kao trojanskog konja ubace No Name. I oni su, crnogorski žiri je svim tipa pet prvoplasiranih iz Beovizije nula dao. Ne samo nama. Znači tipa Ana Nikolić, Roma Lerom, ali mislim Tijana Dapčević, ne znam kažu. Nule, znači tipa pet članova žirija, sve nule. Razumeš? A No Name-u tipa 12. I onda ti tu nema šanse, a na žiri koji nije bio spreman, to je davao normalno pojene. Iskro, najnormalnije. Da, kad pogledaš mi njihova pesma toliko loša da sad pa, stavljaš na nulu. Ali... Da, vidi, nije za nulu, ali nije ni za preko pet bodova, realno. Jer ti si mu jedno Romalero Mali i to koje su bilo ludila. Nikad jača Beovizija. Realno. I onda, znaš, shvataš da je to jedna takav onako... bljuvotina da ti se gadi da budeš tu. Mislim, znaš, ti dolaziš, ti daješ nule svima, brate, onda što dolazi? Mislim, šta, da tu sad kao se desi raspad, mislim, tako da... Mislim, šteta, žao mi je svega tu, jer, eto, zbog nekih političkih igara i budalaština, koje bi se desilo ovako ili onako, mi smo tu nešto bili, eto, izloženi tome i na nama se ta neka kola slomila, nažalost. Ali veliki je bio bes u narodu i dan danas kažu... Pa jeste, mislim, jeste bilo. Jeste, zato što stvarno je, znaš, kad nešto nepravedno, ti imaš nastup koji kad se desi, ja znam, onaj... Mi to izvodimo i desi se, ti vidiš kakva je to energija u sali. Znaš, ti to u sali centru, znaš, da to je ludilo. I znaš, da tebi sad izađe nego peku pesmu koja je, vidi, nije 30% pesme. Znaš, celog doživlja i sad kao ti, pa pazi, ne znam kako, ne znam s čime ja to ti uporedim. Tako da, najlogičnija nepravda na svetu. A nakon toga i posle Mario Kel, posle toga više ta Eurovizija je izgubila na nekom svom značaju. Pa je, gde i jeste, s druge strane, malo se to u svetu i širi, viš da se priključila Australija, dobijaju se tu neki novi horizonti za ljude, ali kod nas to jednostavno ljude, izvođače iz nekog razloga ne zanima, jer neko misli da stalo se tu nešto mulja i mrlja i nekako da će tu izaći nešto što treba zaista. I zato nemamo jake imena koje se tu... prijavljuju koja bi mogla da pokušaju nešto da uradi. Ali nekako se i politizuje cela ta Eurovizija, odnosno vidimo da su pobednici sve čudniji i čudniji, da tako kažemo. Pa dobro, jeste, to ima neka svoja tamo pravila i sad tu i menjaju se načini, sistemi glasanja, tako da mislim, nije više ti je fora da tamo odeš, pojaviš se i da napraviš neki nastup i da te eto neko iz Evrope možda vidi, možda da privučeš pažnju i to je to, mislim, šta? I da pobediš, šta se dobi, dovedeš ovde i napraviš trošak ovde. Da. Zemlji da to organizuje i šta onda? Mislim, tako da... Mislim, nije loše, naravno, pobediti, ali kažem da to privlačno mnogo bi se više bitnijih izvođača prijavljivalo. Ali mislim, tu ima još tu stvari koju možda trebalo se promeniti da bi to stvarno bilo kako treba. A kako to bi trebalo bude najjači festival u zemlji u suštini, kad bi gledao realno. Pa da. To je kao evropsko prvenstvo u muzici. Samo što je tu problem, što to nije klasično evropsko prvenstvo kao u sportu, je jasno, ja dam više golova od tebe, pobedio sam. Jezičke barijere, sistemi glasanja, znaš, nije to realno. Ali dobro. Kako izgledala ta priprema? Kako ste došli uopšte na ideju? Pa onda koreografija, pa onda i Luis, i kako je to sve izgledalo u tom trenutku? Pa ta pesma je konkretno nastala u kombiju. Mi smo išli negde, ja mislim da smo išli negde u Crnu Goru, smo nas dvojice išli i pričali smo tad baš, aj se prijavimo kad imamo Beoviziju, ludila Beovizija, daj se mašemo ono iz Green Rooma, ha ha ha, ajde, pa šta je nam, imamo pesmu podavljamo. I onda sam ja krenuo, sećam se da tu neku melodiju
grande neku takvu koju sam ja čuo da pevušim to pam pam para ram pam para ram pam para pam para. I onda kao šta bi moglo i negde tad, da li tad ili malo ranije bili su Sting i Cheb Mami ono Desert Rose i taj etno moment je bio muzicija, kažem daj tako nešto da ubacimo, da osvežimo, da bude iznenađenje. I pošto ja stvarno Luisa obožavao i bili smo u jako dobrim odnosima i za mene on je jedan od najautentičnijih izvođača s ovih prostora ikad. I kažem što ne uleti Luis onim njegovim nemuštim govorom, pevanjem, tim, pa za onom kao daj stvarno, i mi imamo na prvu, mama važi, ajmo i eto. Eto, ludila, tu je se onda pokrenulo, ludilo, Graja je tu naravno utrčao da nam pomogne, Kon, Kobac, kojim smo radili uvek, i onda tu se napravila ta neka ekipa, onda je Mačke zvao Miloša Paunovića, koreografa, kaže ajmo, i onda je on zvao ove igrači, i onda se to napravi haos. Znači, ja znači, bilo je to malo brodvejskog, tog celog, pokreta, koreografije i stvara je spala super. Nažalost, nikad se to neće dobro videti na snimku koji dan danas nemaš, imaš neki bezveze snimak na YouTube-u. Nije dobro snimljen naš nastup. Svi koji su bili u sali pre, su mogli vidjeti kako to izgleda. Jer to je bilo, nama svima sve vreme isto rade noge. Svima sve vreme isto rade stopala, pa ima kad ono hodamo, pa padamo u hodu do čučnja, da ne ostajemo iz kadra. Mm-hmm. To se ništa ne vidi dovoljno dobro. Tako da je šteta. Zaista šteta, ali da pređemo onda na jednu drugu temu, a to je kako je nastala ideja za Oskara Savića? Slučajno, evo iskreno, slučajno. To je bila neka naša interna budalaština tog tako govora malo izmeštenog, poluporemeđenog, što ne kažemo. U stvari ne poluporemeđenog, nego sa tom kao blagom šuškanjem, nekom govornom manom. I onda, pošto je i moj show, Amidži show, krenuo bukvalno tako što ja mislim da je mene zvala Milica Metrić, kao, a ja sam ima pričao ranije godine, i već sad digu ruke, rekao, ne mogu, brate, ni to treba se radi, ne može da stigne red, od druge stvari radite, okej. Okay. I onda me zove, je li mogo te da startuješ taj show? Ja kažem, šta bre, koji show, ono, tipa 50 tema. Pa ono, kaže, da možeš za 7 dana. Rekao, ajde, nemoj bar 7, daj mi 2 nedelje. I onda smo mi to krenuli da pripremamo. I onda, da bi imao neku ja stvar koju, da se malo razlikujemo, išli smo na to. Ja sam uvek obožavao Ali G-a i njegov Ali G show. I onda se ja namrzato uzeo Ami G show da bude. Kao neki moj, da moj show nema nikakve veze sa njegovim show program. Čovjek radi, je radio te priloge sa tim likom koji je meni bio super. I onda je u stvari Oskar zapravo mi je bila ideja da bude moj alter ego. Ali G nije moj alter ego, to bio on samo u drugim ulogama. Koji je kao njegov lik koji ide i priča gluposti s ljudima. I to je bila ta veza. S tim što onda Oskar evoluirao sa tim govorem i pričama i eto, dobio potpuno neki drugi... A što baš Oskar Savić? Eto, ne znam. To, evo, majke mi ne znam. Savić, znam da smo isto pričali kako mogu se preziva, to smo isto nešto putovali, svirali, kao daj neko najobičnije prezime na svetu. Kako znam kako je nastalo Oskar, izvijek, tako je Savić je nastalo, kao Savić. A pošto Mačka i ja gostovali u muzičkom toboganu kod Minje Subote i Joce Adamova beše, jel tako beše Joce? Ovo je muzički tobogan, dirigent, mislim, i Minje Subota, izvinjam se ako sam pogrešio, i sad su oni već dosta stariji, imaju godina i mi smo došli tu i sad smo trebali snimati neku pesmu i sedimo, Mačka i ja i Joce kaže ajde sad ti Oskare, pa će posle Milenko. Kod je on permutovo imena, i onda sam je bio Oskar, niče mi se zano, a Mačka i Milenko. I tako je ostalo da bude Oskar, zapravo. E, tako je Oskar nastao tačno, a Savić smo posle dodali mi bez veze prezime. Sad, Oskar Savić je imao i neke neverovatne hitove, evo ja, baš sam gledao, broj pregleda, Medo Brundo, 72,3 miliona. Što... Medo Brundo bi... To tvrdim, bila najslušanija i najpregledanija pesma na YouTube-u svih vremena, svih prostora, da je monetizovana još te 2009. Ona je izbačena 31. decembra 2008. Ta nije bilo monetizacije. U trenutku kad je skinuta sa YouTube-a, ona je imala 45 miliona ili 50. Tipa, na jednom kanalu 28, na drugom 9, na ovom 12. I mi kad smo je pre nekoliko godina to očistili i vratili, ona u zadnjih 4 godine možda ima 72 miliona. Gde je prethodnih još 4 godine? Znači, to bi bio, ja garantujem da je to u ovom trenutku, da je sve bilo regularno, preko 150 miliona pregleda bi imala pesma. To bi bio rekord, sigurno. Sigurno. Ne, 100%, znači imaš ti sad neki naš pesma koji spreše 100 miliona i to, ali Medo Brundo je u tom naletu prvom samo, on bi imao 100 miliona u godinu dana.
Samo ta, to nije bilo monetizacije, nije bilo uređenosti YouTube-a. Ali čekaj, kako? Kako dođe na tu ideju, ajde da napravimo nešto? Konkretno je meni sestra moja poslala, kaže, molim te, vidi ovo, ovo su neki Česi, zovu se, kako se zovu, bre, Mladek i Zavore sad, i imaju pešmu Jožin zbažin. Da, i kao šta je ova budalašta, kaže, evo, mi slušamo u kancelariji, molim te, ovo, vidi kako ima leptir mašto kosk. Ja kao, ajde, daj, i mi ajmo brzo da uradimo foru, ja sveću se, baš sam svađa, se čuo, rekao, ja imam ideju, Jožin zbažin, rekao, Medo, Brunda, rekao, to mi je super, ide na to, ali rekao, ne znam u čemu da peva pesmu, i on istopa, kaže, pa da pravi tort od meda. I eto, tako je nastala pesma. Bukvalo tako je nastala pesma. I eto, to je. Mislim, čak ta pesma ima i poučan, onako, tekst. Da, da, da. Tako da, eto, da, moralo da ludilo, jeste, ludilo, ludilo je. Da, eto, tako je nastalo. A Zmije i žaba, još jedan vanvremenski pa, hit. Pa to je na krilima toga je bilo, ej, onda me zvao Kobac, seća se, vidi, kaže, brate, dobio sam neki CD iz Rumunije, molim te, kaže, dođi da čuješ ovo, ovo nije normalno, šta je, taj, šta svira ta harmonika, ono, ta-na-na, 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 i mi otkinuli, pazi, pesma, e, to je za mene world music. Meni je pre ta kompletno, to je ono, kad je to kao neki etno-rumunski, ali toliko je gotivno da uopšte nema veze. Znači, i ta pesma se zvala u toj verziji, na kraju se ispostavilo kad sam tražio prava za tu pesmu, da se ne zna čija je ta pesma. Tu je bio veliki problem i zato ni to nisam nikad mogao da monetizujem, jer misli da je to pesma jednog Izraelca, a on to deli. Znači jednostavno, i posle ima toliko obrada te pesme u drugih žanrovima da se ne zna koji je original pakao. Uglavnom, na rumunskom to ide jaga, jaga. Jaga, jaga. Aha. I onda kao žaba, žaba. Meni to dunulo i onda šta je? Ko, daviš ga ko zmija žabu i eto, zmija žabu. I tako je nastalo. A ti si kao Oskar sarađivao sa mnogim poznatim damama iz, ne znam, Sandra Afrika, Slavica Čukteraš, Soraja, kakav ti utisak sa njima? Oni ipak malo ipak dodaju toj pjesmi. Ipak je Oskar glavni, ali, da, ali potrebno je neka ženska uloga. Pa jeste, zato što je Oskar i formiran kao lik koji je ono knjiški moljac, zaljubljenik u knjige, stari, zaljubljenik u stare vrednosti, nevin muškarac koji je taj fazon i onda na krilima toga je super da baš ima žene koje potpuno imaju drugu vrstu energije. Onda je taj paket, čini mi se, uvek dobra ta suprotnost. A i evo, žene koje se nabrajaju kapiraju to neko moje ludilo i to neku foru i onda su ne pristajale to da urade jer su kapirale fazon. Jer ja u trenutku ako pevam pesmu očiju ti, a odnosi se, razumeš, na grudi i foru, Soraja što je vas kapirana kjeca. Znači, i neće imati problem da to uradi. Znači, s drugima bi se vratno natezao, sad čujem, Bože, da li to da uradimo ili ne. Ali vidiš, sve su te pesme ispali super. Boga mi jesu, a pogotovo skečevi. Skečevi su ono što je ipak negde suština. Pa jeste, ja sam to malo poslije prestao radim, jer ipak sam ja to sve sam radio i nisam više mogao posle 2 godine. To je onako vrlo naporno, jer mi to bila emisija u emisiji. Znači, ti moraš se pripremiš, spremiš, briješ, zalizuješ garderoba. I svi sagovornici s kojima sam ja radio su bili originalni sagovornici. Znači, to nije bilo da neko glumi nekog. To su svi sagovornici, su pravi ljudi iz te branše. I onda je to sve ipak ako bilo i naporno i sve, i onda sam ja određen trenutku odlučio da ipak mislim da s tim stanemo. Em je naporno, ali mislim da smo i negde, ja mislim da sa svakom stvari koju radiš treba negde u nekom trenutku da povučeš ručnu i ili da je modifikuješ ili da, nemam pojma. Pa kažu ono, da odeš kao car, a ne da dosadiš ljudima. Tako je. Kad si na vrhuncu da se povučeš. Tako je. A kada pričamo o ovom sad, da kažemo, u poslednjem periodu, a to su uglavnom reality programi. Kako ti gledaš na to kao voditelj, a opet iz ovog nekog razgovora sam stekao utisak da nisi baš neko ko bi sebe video u toj ulozi, recimo? Pa dobro, svi vidi, ja nisam suštinski, to znaju, ja nisam ljubitelj reality programa, u smislu jer ja nisam konzument toga. Ja nisam, prvo, moj tempo života je drugačiji, ja izađem ujutru i vratim se kasno uveče. Imam mnogo obaveza, kažete, imam muzički studio, imam televizijsku emisiju, razgovore sa učesnicima, sa ekipom, sa sponzorima, znaš kao, meni je dan ludilo da posvetiš još porodici i ono, detetu. Ja, znaš, televizor palim uveče kasno, kad dođem kući, a o svemu se informišem u hodu na portalima i tako dalje. Tako da, kažete, ja nisam možda, znaš, jer ja znam, ne pričam to sad, ako je spavio Veliki brat, prvi, mene zanima da gledam drugi ljudi, šta radi, ne znam kako to ti objasni, nemam vremena, znači i sad to mogu da vidim, super kad neku budalaštinu uradio, ko što bi video bilo šta, i to mi je super, znaš kao, ne, best of bi mogo da gledam,
Znaš, kao, neki si ljude zatvorio negde i evo šta je najzemljivije što se desilo u današnjem danu. Razumeš? Da. Pogodno bilo gde da, im, da mi izađe taj klip, bi kliknu da im šta je bilo. Znaš, što još ako imaš konkreta događaja. Ali dobro, ja tu nemam šta ti kažem, to je jednostavno, takvo je vreme, ljudi to vole da gledaju, to je profitabilan program, dobar, možeš traje koliko hoćeš, možeš ti da svašta. I ovaj, a narod to voli da gledaju kraj priče. Da li je tu onda često ta priča što se moralisti žale da nam se to nameće, a opet kada izađeš na YouTube, gde sam biraš svoj priča, sadržaj pa, i dalje pa, to najgledanije. Tome ti pričam. Ali dobro, to su sad se vraćamo na nekih drugih stvari, šta je zapravo sve to što bi trebalo da ide u etar i znaš, ne znam, neko je rekao jedan put, kao, zamisli ti da mi živimo u okruženju gde ti nikakvo nasilje nećeš moći da vidiš. Ni na filmu, ni u pesmi, ni na televiziji, ni u igrici. Da li bi mi bili drugačiji? Pa ne, ozbiljno pitanje što mislim da nije lako naći odgovor, ali da bi bili drugačiji, bili bi. Da li bi bili 100% drugačiji, ne znam, ali bi bili. Zamislim, znači, gledaš filmu u kojem nema nasilja. Gledaš igricu u kojima nema nasilja. Muzika koja je takva. Pozorišne predstave. Znaš, zamisli da li mi nišaš nasilje. A da li bi to bilo i zanimljivo onda? No, dobro, ali kažem ti. A šta je onda? Svi borimo za društvo protiv toga, ali tako? Zamisli, ali onda kažeš to je jedna opšta akcija. I nema ničega osim da se samo razumeš. Ukazuje na neke stvari, sad već u nekom drugom obliku. Zato čudni smo mi ljudi, u suštini. To je ona stara priča američka, da imaš na dva kanala, imaš samo dva kanala, na jednom kanalu se sreću dvoje koji se nisu videli dugo, a ovamo frka samo što se ne pobije. Šta se više gleda? Frka. I to je to. Normalno. To je to. A recimo kada pričamo o nekim porodičnim vrednostima, koliko je teško u vremenima u kojima živimo održati brak, održati porodicu, sve više i više razvoda? Pa jeste, zato što je sve, zato kažem, sve izgubilo na značaju. Sa ovim, sa prevelikom dostupnošću i lakoćom jednog klika, sve gubi na značaju. Tabu i više ne postoji. Tebi brak odavno nema tu instituciju braka, nego to je jednostavno, znaš, i te slobode i sve što se dešava, malo nešto, pa znaš, kako ti ide kampanju, pa što bi se ja mučio, bolje je dobar razvod nego loš brak, znaš, na malim stvarima ljudi se razilaze, sve je dostupno, predostupno je sve, kako ti da sačuvaš negde svoju tu tvrđavu, baš moraš da se napneš, ozbiljno. Ili da mudro gledaš kroz sve i naravno, mislim, opet to je do ljudi, ako se skapirate i nađete i budete i u dobrom i u lošem trenutku zajedno, sve može da se prenebregne i ujedno mora dosta da bude razumevanje, kapiranje i mozga da razne stvari u životu staviš na listu prioriteta. Znaš, da ćemo se ti ja razići zato što sam ja povisio to na tebe ili nemam pojma šta, ili si ti uradio ovo, a ti si uradio ono, ili šta je zapravo razlog da se u suštini raziđeš, ako već imaš dete ili decu, oni su tu prioriteti. I sve što ti drugo radiš u suštini treba da bude u svrsi toga. I ovo, naravno je sad po cenu, brate, da ti uveneš kompletno kao biće. Ali kažem ti, mora dobrim kapiranjem i moraju ljudi da leže jedno drugom, da se slažu, da napraviš tako da budeš i ti dovoljno slobodan, da se osjećaš slobodno da radiš šta želiš, da uživaš u životu, a da s druge strane čuvaš i poštuješ tu porodicu, a i da svoje deci daš najbolje moguće. Tako da, ja ne znam, drugačije je pre, mislim, bilo, zato što pored se bila kuća tvrđava, dođeš, znao se ko, do kad radi. Znaš, ono, to je to, provedeš određeno vreme. Sad, brate, telefon je uništio 90% stvari. Pa ne, bez vezanje. Tu je tvoja žena izjavila da ona u tvoj telefon ne ulazi. Ma, naravno, ma zato što ima poverenja, ko što ja neću da ulazim, pa šta sad, mislim, okej, vidi, ti možeš, to su, okej, to su veći fore i mi se tu zezamo, ali, brate, vidi, kad neko hoće napraviti neki problem, situaciju možeš da ga napraviš kako god hoćeš i gde god hoćeš. Kažeš to ovo vreme, na to je bilo i nekad, ti ako želiš da napraviš problem ili nešto drugo, ti ćeš to naći način. Tako da, ali kažem ti, prioriteti su najbitniji. Šta vi želite, šta je vaš zajednički cilj i šta je vredno čega šta nije. Sve ostalo je rešivo. Kada pričamo o vaspitanju dece, kako ti tu postupaš? Da li si stroži? Da li nisam, ja bi trebao budem stroži malo. Ali,
pošto kažem, radim puno i ne provodim vreme u kući, ja sam tu već malo mekši i trudim se, znaš, Danijela tu drži liniju kako treba, ja sam tu taj više drug, ali dobro, nadam se da će to se vremenom da polako se menja i da ležu stvari onako kako treba, ali ja volim taj drugarski odnos da imam, da je neki, po mom mišljenju, odnos drugarski, ali sa određenim autoritetima i sa određenom granicom, dokle šta, ja želim da je s njim imam što bliži odnos, da može da mi kaže sve. Mislim, to pa, zadalje ćemo da vidimo. A ko bi trebalo klincima da budu uzori? Pričali smo ko su im u našem sistemu vrednosti uzori, a ko bi trebalo da budu? Pa znaš šta, ja ne znam šta ti kažem. Treba ti budu uzori, ma ne, pazi, to imaš kao uzor. Treba budu, vidi, svaki zdrav, normalan čovjek treba da ti bude uzor u nekom smislu. Šta ti kao sport, još tako tvoje dijete ne želi izbaviti sportom profesionalno. Šta ti treba ga palim da bude nešto, a on to nema u sebi, pa i onda daš, doživiš traumu. Meni je uzor da svako ko radi na sebi, u suštini da ti bude uzor, u smislu da se gradiš, da budeš zdrav, da imaš, sad lupetam, ali što hoću ti kažem, da imaš te neke navike zdrave, da izrastaš u dobrog čoveka. To treba ti bude uzor. Znači da budeš, da pronađeš šta ono čime bi se bavio, da to budeš najbolji, da budeš zdrav, da se baviš malo rekreacijom, životom i to i to. I u onome zašto se odlučiš da budeš najbolji. Mislim, jer sve drugo je šta? Evo, budi sportista. Ne, budi biznismen, budi pevač. I ja sad njega treba da... Znači, ali ljudi koji se ostvaraju u svom poslu i koji su srećni, tebi treba budu, da te uzore, ljudi koji su u suštini srećni i ostvareni, pa u kojoj god branši da to bude. Eto, bukvalno. Ognjine, hvala puno na ovom fantastičnom razgovoru. Nema o čemu, hvala tebi na pozivu. Sigurno sam da će se i gledalcima veoma svidjeti. Vidjet ću. Stavi neki naslov. Neki bombastičan. Bombastičan. Nema greške. Tako je, da. Hvala ti puno. Molim. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Pratite nas i nadalje. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.